Dobrotoljubive za svaki dan. Ako svoju nemoć predaš u ruke Gospodnje, uspokojit ćeš se. 5. 18. mart. Sveti mučenik Konon, Sveti Marko Podvižnik. Nemoj se hvaliti ako si učinio što god dobro. I sa druge strane, neka se ne žalosti preko mere srce tvoje ako si počinio čak i mnogo zla. Već stani nad srcem i ne dopuštaj mu da u buduće pristaje na zlo. I sačuvat ćeš se od gordosti ako si dovoljno mudar. Ako trpiš napade od demona bluda, drži svoje telo neprestano pod budnom pažnjom u smirenju pred Bogom, ne dajući srcu svome da pomisli da su ti oprošteni gresi i uspokojit ćeš se. Ako počne da te muči zavist, seti se da smo svi udovi Hristovi i da su čast i samota našeg bližnjeg ujedno i svi u nas i uspokojit ćeš se. Ako se protiv tebe podiglo stomakovgađanje putem pohotne želje za jelima, seti se njihovoga smrada. Kad se pokvare i uspokojit ćeš se. Ako te uznemirava potreba da osudiš brata svoga, seti se da će se on ožalostiti ako za to sazna i da će te biti sramota da se posle toga sretneš sa njim i uspokojit ćeš se. Ako počne da te pobeđuje gordost, seti se da ona uništava čitav tvoj trud i da nema pokajanja onima koji se pristanu na nju i uspokojit ćeš se. Ako tvoje srce napada želja da poniziš bližnjega, seti se da će te Bog zbog toga predati u ruke neprijatelja tvojih i uspokojit ćeš se. Ako telesna krasota privlači srce tvoje, seti se njenoga smrada i uspokojit ćeš se. Ako je ženska slast za tebe nešto najslađe, seti se gde su otišle umrle žene i uspokojit ćeš se. Prepodobni Ava Isaija.